Nešto mi je tako lakše i lepše da kažem samo njihova imena. Već ste upoznati da je ovo prva samostalna izložba tri mlada umetnika iz Kragujevca. Inače je klasa naše stare poznanice gospođe Jelene Šalinić-Terzić, profesorke, i njeni studenti su po pravilu izuzetni, tako da ovo i nije bilo dvojbe kada su se javili na konkurs. Ivana Mihajlović, Milica Mitrović, Marko Lešević, gospođice su iz Kraljeva, Marko je Novopazarac, ali opet iz Kraljeva, je tako, samo rođen u Novom Pazaru. Vrlo su mladi, tek su završili fakultet, filološko-umetnički fakultet u Kragujevcu. Sad da modu slikarstvo, je li tako? I ovo je njihova, kažem, faktički prva izložba, a nije ni slučajno, zato što memorialna galerija već ima takav imidž da prvi put dolaze mladi ljudi i posle zaista imaju neki dobar vetar u leđima, pa postižu neverovatno fine neke rezultate. To je priča o ljudima koji se usuđuju bez obzira na ludilo oko nas da žive slobodu, prate svoje srce i grade svoj dom. Dve godine korone protekle su u nekoj čudnoj magli. U ime sigurnosti otkazivali smo slobode, stavljali smo život na čekanje i svakim se danom sve više zatvarali u svoje mračne sobe i još mračnije misli. Zatvoreni, otuđeni, zatrpani teškim vestima, krenuli smo unazad. Ovo je priča o ljudima koji se usuđuju. Nesigurni i prestrašeni, ali odlučni, snažni i pre svega svoji. Biti slobodan, znači sam donositi svoje odluke, a onda i živeti s njima. Bojiš li se? Naravno, svaki dan je nov izazov. Nekad pogrešiš, nekad potoneš, a onda prespavaš, ustaneš i opet izađeš među ljude. To se zove život. Moje ime je Marko Lešević, dolazim iz Raške, to jest tu sam rodom, rođen sam u Novom Pazaru, završio srednju školu u umetničkoj srednjoj školi u Kraljevu. Nastavio sam studije na fakultetu u Kragujevcu, znači pod, također i osnovne i master studije sam završio tu. Uvek smo imali nekako, bili smo usko povezani, obzirom da smo se i privatno družili i imali taj neki profesionalni, da kažemo, profesionalnu zajedničku obuku, je li tako? To se krenulo je tako u srednju školu i nastavilo se na fakultetu i može se reći da su nam i na fakultetu već i sama profesorka Jelena Šalinić nam je donekle, ne mogu kažem zamerala, ali skretala pažnju na to da su nam, da radovi jako liče jedni na druge. Iako možda ona nije ni znala, čak sam poprilično sigurna da nije znala da smo svo troje bili u istoj klasi također i u srednjoj školi. Što je i poteglo priču i za ove izložbe je da, hoćemo kažemo da neke, postoje naravno kritike koje su validne po pitanju sličnosti između umetnika i stvaralaca, takođe postoje i neke dobrobiti. Znači mi smo došli do tu nekih saznanja u zajedničkom stvaranju i kasnije ova izložba želi da kaže da će se, ukoliko smo sigurni, ukoliko neko želi da bude umetnik kakav jeste, ukoliko ima tu neku umetničku slobodu i ideju, da će samo bez obzira koliko god da su bili upoređivani, u svakom slučaju će se izdvojiti na neki samo svoj način. Ja sam Ivana Mihajlović, dolazim iz Kraljeva. Mi od srednje škole imamo tu istu neku crtu koja nas povezuje i sad kad smo upisali fakultet, došle su do izražaja neke različitosti u suštini. Ja sam prešla više na tuši pero, dok su oni ostali tipa na olovci i dalje i tako to, ali u suštini je isti koncept i radimo iste stvari kao što su portreti, aktovi. Dobro, ja sam Milica Mitrović. Dobro, čuli smo tvojih kolega i drugara, s čime su oni predstavili. Ajde, kaži nam i svoje vizure, tvoje radove, gde nalaziš inspiraciju i s čime si ti predstavili? Pa, ja sam najviše radila portrete baš ljudi koji mene okružuju, koji su meni dragi. I nekako to mi je bila tema na fakultetu kroz sav ovaj rad kroz ove godine, da radimo baš te aktove i portrete nekog ko nas okružuje. I samim tim to mi je bilo najviše blisko i sam se našli u tome.
slikali smo jedni druge i tako smo zajedno vežbali, zbog toga i te sličnosti, razlike, jer smo iz iste škole i na sličan način smo to i radili u suštini.